Znači, ušli smo u tu finalnu seriju i trebalo nam je 2 utakmice da shvatimo i pored svega što znamo šta se unazad događa u srpskoj košarci, a i malo pre se pitali Dejana, mislim da je Mirko pitao kako to na njega utiče, pa Crna Gora je dugo sa Srbijom bila zajedno. To je bio zajednički sistem, Košarkaški savez Jugoslavije, pa onda SCG, već ne znam kako smo se zvali, tako da tu nema iznenađenja i eto, trebalo nam je 2 utakmice da shvatimo da treba budemo bolji 15 do 20 razlike da bi pobedili. Ono što smo juče gledali, to je jako ružan pristup suđenju i neobjektivno suđenje na štetu Crvene zvezde. Ja sam vam to rekao na prošloj konferenciji za štampu da će se to događati i to se događalo. Naravno, samo onaj ko je pristrastan i ostrašćen to neće da pogleda tako na profesionalni način. Da ja ne bi pričao priče, mi to sve lepo snimimo i pustimo. Kako kažu neki, imamo komisije. Ili Telegraf RS, mislim, nedužne ljude napada čovek, ali dobro, to je genetska varijanta, sve, odatle su ti koreni. Znači, juče smo imali pokušaj te primene ekstremno restriktivnog kriterijuma, očigledno su sudije proučile drugu utakmicu i ja mislim da je na trećoj utakmici, a naročito u trećoj četvrtini, došlo do izražaja jedan pristup koji je potpuno izgubljen kriterijum na štetu Crvene zvezde. Očekujem da to neće biti na četvrtoj utakmici. Znači, ono što se zaboravilo, a to je da se ne igraju utakmice zbog sudija, nego zbog publike. I da je tu izgubljen potpuno osjećaj za igru. Propusti u proceni kontakta, od preterane zaštite Partizana do nesankcionisanja nedozvoljenih kontakata prema Crvenoj zvezdi. I to se već događa unazad. I zato treba da budeš bolji 15 do 20 razlike, da izdržiš sve vrste tortura i da dobiješ, ako još možda malo imaš i sreće, nekih 5, 6, 7 razlike. I to se događa permanentno unazad godinama u našoj košarci. Očigledno je da sudije nemaju pravo rešenje za arsenal psovki, uvreda, govora telom, iritirajućih Duleta Vujoševića. On sve iritira, i samog sebe i onda sve oko sebe. I publiku. Što je najopasnije. Vidjet ćete na snimcima kako sudija Juras, ja ne znam da je on gluv, ništa ne čuje, pardon, neću čoveka ništa da diram, on je još uvek pod frustracijom onoga što mu se dogodilo u Vršcu u slačionici, u kojoj zapravo nije bio Dule Vujošević. Tada on nije bio, kako kaže isto i taj snimak ovde postoji. Pa zato imamo obezbeđenje za sudije. Gde je Košarkaški savez Srbije, gde je sudijska organizacija, a gde je država? Ja verujem da i predsednik vlade, koji jeste partizanovac, gleda tu utakmicu. Kada vi nekom pretite da živ neće izaći iz hale. Da postoji zakon u ovoj zemlji. Ne, to se upoređuje, kako sam čuo na ovoj najsvežijoj konferenciji za štampu, upoređuje se sa igračem Lazićem, koji je opsovao sudiju. Jeste ga opsovao. Zasluženo ga je opsovao, mada ja ne podržavam, ali igrač je igrač. Ima jedna samo mala razlika, što je Lazić igrač, a što je Vujošević, to bi trebalo da bude, vaspitač i učitelj. Protest da mu se čita sa ustana. Ja vam se izvinjavam, sve ono što vidite i što ćete videti ovde titlovano, nije on izgovorio, on je zapravo pričao na engleskom. A mi to nismo razumeli, čovjek pričao na engleskom, ljudi. Na engleskom nemojte, molim vas, da dirate čoveka. Možda je to neki poluengleski, poluruski, polugrčki, ne znam gde je sve bio u svojim rominzima. Da. I naravno nisam na početku konferencije za štampu rekao onu Andrićevu, ali ona je važila za to vreme kad je Andrić bio savremenik. Znate, ono kad budale progovore, pametni ćute. Ali tad nije bila ovolika tehnologija, tad nisu bile kamere, tad niste mogli sa takvim govorima da obmanjujete javnost. Što, na primjer, sinoć isto imamo nastavke u tim epizodama Tegertlinim, gde on priča neke stvari
I prosto me čudi, čovjek ne čita bre normativna akta uopšte. Ni Košarkaške lige Srbije, apsolutno ništa. On ne razume da Bojić nije odgovoran za sudije, nego Branko Jovanović. Branko Jovanović sa grupom kontrolora ocenjuje sudije. Da Bojić jednostavno je primanjivo propozicije za koje smo mi imali uvek primetbu da propozicije, ne znam, bacili ste flašu na teren, to ne može da košta od 100 do 500 dinara, na primjer. Bacanje flaše na teren od 100 do 500 dinara. Pa kad flašu baci Zvezda, to je 500. A kad flašu baci Partizan, to je 200. Drugo, što su se toliko uzbudili oko Bojića? Bojić je moj prijatelj. Što se nije dotični novinar uzbuđivao za smenu Bojića kada je promenjen na mestu generalnog sekretara Košarkaškog saveza Srbije? Što? Zato što ga je Duda Ivković promenio. Pa nije smeo da udari na taj autoritet. Ne razumem. Na kraju krajeva radi se revizija tamo, pa neka ljudi utvrde šta je tamo bilo ispravno, šta nije bilo ispravno, kao bezvlašće. Pa bezvlašće je bilo. Sad nije bezvlašće. I prosto se divim Darku Jovičiću kako podnosi sve one niske udarce koje čujemo u emisiji. Onoj emisiji. Prvo, nije korektno, a potpuno je netačno. Znači, ja očekujem od svakog novinara da se on dobro informiše, ali informisanje nije kafanska priča. I odatle mogu da se čuju informacije po neke, ali obično su dezinformacija. Kada pričate o ozbiljnim stvarima, o ozbiljnim organizacijama, a naša liga bi trebala da bude ozbiljna organizacija, onda uzmete pravilnik, statut, pravilnik o delegiranju sudija i pročitate. Sve je tamo napisano vrlo jasno šta ko može, koliko može. Kao glasao je za sebe. Pa i da nije glasao za sebe, bilo bi 3-2. Glasao je za sebe. Mislim, ne razumem. Mogu bi da navodim puno primjera na tu temu. Mi sutra imamo sudijsku trojku koja je interesantna. Imamo Beloševića, imamo Maričića, koji je partizanovac. On navija za Partizan čovjek. I neko naše iskustvo, unazad nekoliko godina, da nije, ono nekako ne osjeća, ne znam, ne mogu ništa loše da kažem, ali mislim da ima određeni stepen odbojnosti i prema FNP-u, a naročito prema Crvenoj zvezdi, od kako sam ja došao u Crvenu zvezdu. I zato on danas nije ni bio tipovan na konferenciji za štampu Duleta Vujoševića. Dule Vujošević je danas tipovo Beloševića. Priča o automobilima i ostalim stvarima. Evo, sam Belošević neka kaže komu je šta pretio, slobodno neka kaže. Ako mu je neko uopšte pretio, a mislim da je za ovu godinu dao dovoljno poklona Partizanu. U Laksašima. Potpuno nezaslužena pobjeda Partizana. Šta će sad, da se bune Lisac i Lorbek? O njima ćemo od 20. juli da pričamo. Na osnovu jasnih papira i sporazuma koji su potpisani. Jer Crvena zvezda, a ja mislim da isto i Partizan, nisu klubovi bez tradicije. I svi mi koji smo sad u Crvenoj zvezdi, mi smo epizode. Za godinu, 2, mesec dana, 3 meseca, doći neki drugi ljudi. Moj zadatak je da utrem taj put i da zvezdu koju su permanentno rušili, a u tome je bila uključena država, počevši od, Bože me oprosti, pokojnog Mirka Marjanovića, 92. 93. pa nadalje, sačuvamo i zaustavimo je od rušenja. Ali ne tako što ćemo sad mi rušiti Partizan. Mi jednostavno ne funkcionišemo na taj način. A da ćemo sve probati da uzmemo za zvezdu, pa naravno da hoćemo. Šta ćemo se stidimo što ćemo to da vam kažemo? Pa naravno da hoćemo da uzmemo. Da ćemo demontirati tačke koje bih u duhu ovih serija koje se pojavljuju nazvu farmama za uzgoj. Imate farmu za uzgoj poslušnih sudija. Da ne nabrajam dalje farme, po određenim oblastima. Poslušnih sudija u smislu da ćeš napredovati kao sudija zato što si za Partizan. To je moje mišljenje. Znači, rekao sam i oko Beloševića i Maričića, snimat ćemo i pratit ćemo svaki potez. Šta radi? Što se tiče Nikolića, on nije pomenut zato što je on hvaljen. Od njega se očekuje da uđe